Čitamo srpske narodne bajke. Sad ćemo čuti bajku koja se zove Nemušti jezik. U nekakva čoveka bio jedan čoban koji ga je mnogo godina verno i pošteno služio. Jednom, idući za ovcama, čuje u šumi neku pisku, a ne zna de šta je. Na taj glas otide on u šumu da vidi šta je. Kad tamo, ali se zapožarilo, pa u požaru zmija pišti. Kad čoban to vidi, stane da gleda šta će zmija raditi, jer se oko nje za sviju strana bilo zapažarilo. A požar se jednako k njoj primicao. Onda zmija poviče iz požara. Čobane, zaboga, izbavi me iz ove vatre. Onda joj čoban pruži svoj štap preko vatre, a ona po štapu izađe, pa njemu na ruku, pa po ruci domili do vrata i savije mu se oko vrata. Kad čoban to vidi, nađe se u čudu pa reče zmiji: "Šta je to uzao čas? Ja tebe izbavih, a sebe pogubih." Zmija mu odgovori: "Ne boj se ništa, nego me nosi kući mome ocu. Moj otac je zmijin car." Onda joj čoban se stane moliti i izgovarati da ne može ostaviti svoje ovce, a zmija mu reče: "Ne brine se nimalo za ovce, ovcama neće biti ništa, samo hajde što brže." Onda čoban pođe sa zmijom kroz šumu i najposle dođe na jednu kapiju koja je bila od samih zmija. Kad dođu tu, zmija na vratu čobanovom zvizne, a zmije se sve odmah raspletu. Onda zmija reče čobanu: "Kad dođemo u dvor k mome ocu, on će tebi davati što god zaštiješ, srebra, zlata i kamenja dragog, a ti ne uzimaj ništa, nego išti nemušti jezik. On će se dugo zatezati, ali će ti najposle opet dati." U tom dođu u dvor k ocu i otac plačući zapita zmiju: "Zaboga, sinko, gde si?" A ona mu kaže sve po redu kako je bio opkolio požar i kako je čoban izbavio. Onda car zmijinji reče čobanu: "Šta ćeš da ti dam za to što si mi sina izbavio?" Čoban odgovori: "Ništa drugo neću, nego da mi daš nemušti jezik." A car reče: "Nije to za tebe, jer da ti to dam pa da kome kažeš, ti bi odmah umro, nego išti drugo, šta god hoćeš daću ti." Na to mu čoban odgovori: "Ako nećeš mi dati što ja hoću samo nemušti jezik, ako li mi ti ne daš, a ti s Bogom ostaj. Meni drugo ne treba ništa." Pa pođe da ide. Onda ga car vrati natrag govoreći mu: "Stani, hodi ovamo, ako baš to hoćeš, zini." Čoban zine, a zmijinji car mu pljune u usta pa mu reče: "Sad ti pljuni meni u usta." Čoban mu pljune u usta, a zmijinji car opet čobaninu. I tako 3 puta pljunu jedan drugom u usta, pa onda zmijinji car reče: "Sad imaš nemušti jezik. Idi s Bogom, ali za glavu svoju nikom ne kazuj, jer ako kažeš kome god, odmah ćeš umreti." Čoban pođe kroz šumu i idući čujaše i razumevaše sve što govore ptice i trave i sve što je na svetu. Kad dođe k ovcama i nađe ih sve na broju i na miru, leže malo da se odmori. Tek što legne, ali dolete 2 gavrana, te padnu na jedno drvo i počnu se razgovarati svojim jezikom, govoreći: "Kad bi znao ovaj čoban, ovde gde leži ono crno šilježe, ima u zemlji pun podrum srebra i zlata." Čoban kad je to čuo, otide svom gospodaru te mu kaže, a gospodar dotera kola, pa otkopaju vrata od podruma i krenu sa blagom kući. Ovaj je gospodar bio pošten čovek, pa sve blago dade čobanu, govoreći mu: "Evo, sinko, ovo je sve tvoje blago, to je tebi Bog dao. Nego ti načini sebi kuću, pa se ženi te živi sa tim blagom." Čoban uzme blago, načini kuću i oženivši se stane živeti i malo po malo izađe on najbogatiji čovek. Ne samo u onom selu, nego u svojoj okolini nije bilo bogatijeg. Wow, bravo! Drugari, kako vam se dopala ova priča? Odlično. Nego da vas pitam, da li neko od vas zna ili može da pretpostavi šta je to nemušti jezik?
Izvoli, Darko. Nemušti jezik je kad jedan čovjek ili jedna životinja sve jezike razumije. Aha, izvoli, Angelina, kaži ti. Pa nemušti jezik je jezik koje životinje pričaju. Koje životinje, ne samo životinje, nego ono što je rekao Darko, koje sva bića na celom svetu pričaju, a šta je ovaj čoban, kakvu je mogućnost dobio da uspe da razume, kaži Eva. Da razume šta sve biljke pričaju i životinje. Odlično. Nego da se vratimo na početak priče. Zmija je bila u nevolji, je li tako? Da. Obično kad je zmija u nevolji, niko se na nju ne obazire i niko je ne bi pomogao, je li tako? Se slažete sa mnom? A šta je taj čoban uradio? Da je spasao zmiju i odneo je kod njegove kuće. I kad ju je spasao preko čega? Preko onog štapa? Pa da. Šta je onda shvatio? Ko zna? Aha, Jelena ponovo. Da se on sad našao u nevolji, je li tako? Dakle, da mu se zmija šta? Pa ona mu se popela oko vrata. I obmotala se skroz na skroz, je li tako? Nego, je li imao sreće taj čobanin sa tom zmijom, ha? Da vidim. Tamara, je li imao sreće taj čobanin? Nije imao sreće. Jeste. Šta ti kažeš, Aleksa, je li imao? Koliko je imao sreće? Ovoliko, ovoliko ili ovoliko? Hajmo svi pokaži, imao ovoliko, zato što je ta zmija imala koga za oca? Zmijskog cara. Kaži, Angelina. Zmijskog cara. E, pa odlično. Jako je bilo važno to što je čoban znao da čuva A tajnu. on je znao da čuva tajnu. Aha. Tako je. Da vidim, ko od vas zna da čuva tajnu, neka digne dva prsta. Aleksa, znaš da čuva? Je li ima neko da ne zna da čuva tajnu, ha? E, baš lepo što vidim da svi to lepo znate. A da te pitam, Miloše, kako se čuva tajna? Jel tako što ideš svima okolo i pričaš, ej, da ti kažem šta sam čuo juče, da ti kažem ovo, da ti kažem ono, ha? Ne, tako je. Nego, Aleksa, šta radiš kad treba da sačuvaš tajnu? Slušam. Slušaš i i... nikome ne govori. Kaži, Tamara. Kad ti neko nešto kaže, ne smiješ nikome da kažeš. Tako je. Kaži sad ti, Eva. Samo čutiš. Tako je. Da ne odmah onako, nije sve da ti kažemo i tajno, nego da nije čuvaš. Znači, svi ovako, ajde svi radite ovako. Čuvamo tajnu. Bravo. E, da čujemo poentu priče. Pouka ove priče je da treba biti nesebičan, je tako, i u herojstvu činiti dobročinstvo, da treba znati držati reč i čuvati tajnu, da treba biti skroman i ne hvalisati se svojim sposobnostima.